Radit ćemo nekoliko lokacija, za početak u Partizanskoj ulici gde ćemo rekonstruisati kanalizacionu mrežu. Za taj posao smo izdvojili oko 30 miliona dinara. Zatim sredinom meseca ćemo rekonstruisati i vodovodnu i kanalizacionu mrežu u ulici Vojvode Bojovića. Zatim kanalizacionu mrežu u ulici Žitni trg i Braći Jovandić ka ulici Marka Kraljevića. A sredinom meseca ćemo rekonstruisati i atmosfersku kanalizaciju u jednom delu Futoškog puta od Vršačke ulice do Bulevara Evrope, desnom stranom ka centru grada.